Dobro jutro, dobar dan. Odmah da predstavim gosta, Predrag Ćirić. Sad ne znam da vam je to jasno, ali ako kažem Ćira Nišvil, onda je svima jasno. Ćiro, dobro jutro, dobar dan, dobrodošao. Nije dobro jutro sigurno za tebe, jer si me zvao u 6 sati jutros. Pola 7, je li tako bilo? Kažeš, imam nešto vrlo važno da ti kažem. Sinoć sam bio na premijeri u Narodnom pozorištu. Fahrenheit, ti se dopala predstava? Treba pogledati prvu reprizu. Prvi deo je malo spor, ali je završnica fenomenalna. Fenomenalna. Posjetio te malo na KPG da je scenu u Nišu, naravno, tako? Naravno. I dobro, i sinoć na pozorištu, ispred pozorišta, sretneš jednog prijatelja. Ne, ispred pozorišta. Bane, pozorište i ja šetamo našim bulevarom i stignemo do Pereš Dere, kad tamo jedan mali beli pas njuši nešto, traži nešto, gleda solitere, mi shvatimo da se ovaj mali beli pas izgubio. To je bišona, tako? Da, mali beli bišon. Sad više nije tako beo i mi pođemo još par stotina metara i nismo imali gde da ga ostavimo i odnesemo ga do Siniše Stamenkovića. Slikara našeg. Tako je. I on ga primi za ovu noć i nije želao da ništa da nam kaže, sam rekao, ljudi, ja više pse ne mogu da čujem jer sam se toliko vezivao za njih, neka prenoći kod mene. Prenoćio je, a mi smo znali da ćemo da ga donesemo kod tebe, jer ako neko može da pomogne ovom malom psu, to si ti i TV Zona. Ajmo, dragi prijatelji, evo ga u studiju. Mali bišon, pronađen noćas, ali imam utisak da je on lutao tu, boga mi, nekoliko dana. Procena Banetove moje je da je ovaj mali beli pas imao gazdu između dva bulevara. On je gledao solitere i pokušavao da se orijentiše. Srećom, vozači su bili kulturni i nikoga nije zgazio. Zato smo ga mi uzeli. E te bišon, on je ovde, oko trike pola sata, glas mu nismo čuli. Ima utisak da je uplašen malo. Bilo je hladno noćas. Prespava je kod Siniše Stamenkovića u kući. Znači, mala promjena vremena može da naudi i psima i nama. Ajmo da probamo. 415-0703, ukoliko, a neko plače za svog prijatelja, ukoliko neko izgubi psa ili znate da se neko raspitivo, evo ga u studiju, mi ćemo to i na naš Facebook da objavimo i sve to. Neka se jave nama, mi ćemo prosledimo Ćirin broj telefona. Da... Ne, i do daljih može da bude ovde. Ja mislim da ćete u toku dana rešiti pitanje ovog malog belog psa. On zaslužuje... Zaslužuje pažnje, ili ako želi neko da ga udomi... Ako je nekom to bitno, ovde se radi o jednom dečku koji sigurno je imao nekog svog malog vlasnika i kako je on prošao kroz ogradu, kako je izašao iz solitera, ne znam. Ali on ima, sigurno ima svog gazdu do pre možda dve nedelje. Dobro, desetak dana. Da. 415-0703, ukoliko ste izgubili psa, ukoliko tragate za njim, on je tu na sigurnom, to je jedna stvar, ali ukoliko pak želite da ga udomite, takođe, pretpostavljam da ćemo naći rešenje za ovu lepu... Svako ko ima dvorište, može da primi ovog malog belog psa, ali ovo je kućni ljubimac, on ne može da izdrži ovaj temperaturi. Ja imam dva psa koje čuvam, moja ćera čuva jednu Jessiku, a ja čuvam jednu malo veću mazu, i treći pas nam stvarno bio previše. Rado bi ga primio, ali ne mogu. Ćira je odgovoran čovek i... To je jutros na trošarini. Jutros na trošarini. Izgubio je, Slaviša Nikolić izgubio legitimaciju za prevoz. I ono, prva, druga, treći, četvrta godina radi u Deltamatiku. Evo, legitimacija bit će kod nas. Ljudi, za psa nisam siguran, ne znam da li imam uslove da ga čuvam, ali za legitimaciju sam siguran, bit će na našoj prijemnici. Dakle, Slaviša Nikolić, 60. godište, radi u Deltamatiku i izgubio je karticu ostavljeno u menjačici kod trošarinske pruge. Ali on je to, kako vidim, izgubio podavno. Dobro. Neko vreme je tamo bilo. Da, neko vreme je bilo tamo. Eto, to je to. Ćiro, vidjet ćemo se mi još i družiti se, znamo da imaš mnogo toga da nam kažeš i Bože zdravlje, jedno naše veče bit će naše veče. Mogu da nam savjet ljudima? Može. Nemojte da gubite ni prijatelje, ni dokumenta, ni kućne ljubimce. Tog trenutka kada izgubite nešto, izgubili ste deo sebe. Ja vam predlažem da pazite na vaše stvari i na vaše prijatelje. Hvala ti, dragi Ćira. Toliko. Automoto Savez Srbije, izveštaj o stanju na putevima, a potom najavljujemo tradicionalni jedinstveni šuting reli u Nišu. Koji se održava? Koliko sutra?
Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vremenski uslovi su i danas naklonjeni vozačima. Saobraćaj van gradskih sredina umerenog intenziteta, a jači se kao i obično petkom očekuje u popodnevnim satima. Trenutno se obavlja bez većih problema, osim na deonicama gde se izvode radovi, pa svim vozačima savjetujemo da brzinu kretanja prilagode uslovima na putu i što je najbitnije da poštuju postavljenu saobraćajnu signalizaciju. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, radova ima na više deonica autoputa između Beograda i Niša. Zbog radova na postavljanju novog sloja asfalta u voznoj i zaustavnoj traci od petlje Vodan do petlje Umčari u smeru ka Beogradu, od danas saobraćaj će se obavljati samo brzom trakom. Vozačima će svakako trebati više strpljenja za prolazak ove deonice autoputa. Kako bi se izbjegli mogući zastoji i usporena vožnja, vozači mogu koristiti obilazni put koji od petlje Vodanj vodi preko Malog Orašja ka Mladenovcu ili od petlje Vodanj Smederevskim putem ka Grockoj i dalje ka Beogradu ili do Vrčina pa na autoput ka Beogradu. I dalje su zbog radova u zoni petlje Mali Požarevac zatvorene vozna i preticajna traka kod naplatne rampe isključenje za Mladenovac, a ovi radovi ne utiču na sam rad naplatne rampe Mali Požarevac. Vozila u smeru ka Nišu kreću se brzom trakom suprotnog smera, dok vozači koji žele da se isključe za Mladenovac moraju da koriste zaustavnu žutu traku. Pored usporene vožnje, potrebno je obratiti pažnju na signalizaciju koja vrši usmeravanje vozila. Trenutno se prolazi bez dužih zadržavanja, a u satima pojačanog saobraćaja potrebno je koristiti alternativni put koji vodi Avalskim putem ka Mladenovcu ili od Vrčina preko Ralje ili Grocke do uključenja na autoput. Danas i sutra na naplatnoj rampi Bubanj Potok izvodit će se radovi na sanaciji oštećenja kolovoza na kanalima za prolazak vozila broj 9, 10 i 11. Radovi se izvode u smeru ka Beogradu na izmenično, a za prolazak vozila bit će 6 kanala uvek u funkciji. Na delu između Niša i Pirota kod mosta u Čifliku danas su planirane dve obustave saobraćaja od 9 do 11 i od 14 do 16 časova. Na graničnim prijelazima, prema posljednjim podacima Uprave granične policije, nema zadržavanja za putnička vozila. Da podsjetimo, još uvek su zatvoreni granični prijelaz Sot Principovac i granični prijelaz Ljuba sa Hrvatskom. A prema podacima operativnog centra MUP-a Republike Srbije, tokom jučerašnjeg dana na putevima su evidentirane 83 saobraćajne nezgode, u kojima je 41 osoba teže i lakše povređena. I naravno, još jednom apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, a naročito vozače, da budu svesni svoje odgovornosti za volanom, propuštajte pešake, usporite pored škole i vozite bez žurbe. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu, savjet ili informacija iz oblasti saobraćaja, naš broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. A svim vozačima želimo srećan put. Moj gost Vlasta Stanojević, direktor Safari kluba Niš i čovjek koji osmislio i koji promoviše ekstremne sportove grada Niša, ali jedna disciplina se izdvaja, to je shooting rally, nešto što privlači pažnju ekstremnih sportista i, ajde kažemo, pažnju pripadnika elitnih, specijalnih, vojnih i policijskih jedinica, ne samo iz Srbije, već i iz čitavog regiona. Vlasto, dobar dan i dobrodošao. Kosili smo ovih dana na izletištu Gradac, je li tako? Kosili smo, sređivali stazu i sve je perfektno, je li tako? Pa moglo bi se reći, s obzirom da je staza već propala ovih godina, a i trava je porasla od prošle godine skoro metar, tako da je trebalo napraviti te zahvate gore da se to sredi i da koliko toliko to bude bezbedno. Samo jedna stvar, a tamo postoji kao neko izletište, postoje neki vejnici, postoje neka voda, vodopadi. Hoćemo da kažemo, godinu dana nismo to sređivali gore. Pa definitivno izgleda tako. Ako ne, godinu i pola godine je mnogo. Da je zapušteno, da je zamoreno, da treba rehabilitaciju i ja ne mogu da krivim nikog jer i ne znam ko je nadležan za održavanje ovog prostora. Ali definitivno treba pomoć gore. Rekao sam, privlači pažnju ne samo, ajde kažemo, pripadnika specijalnih policijskih i vojnih snaga, ne samo ljubitelja ekstremnih sportova i, ajde kažemo, one koji treniraju to rekreativno i već kako, ne samo u Srbiji, već i malo šire. Uvek nam je bio ono, sa predznakom međunarodni. Hoće i ove godine da bude međunarodni šuting. Biće nekoliko stranaca koji će učestvovati na
takmičenju. Teško je napraviti danas bilo kakvu manifestaciju, a ako se već napravi i ona dođe dotle da najbolji ljudi iz regiona dođu na nju i tradicionalno učestvuju, onda se može reći da je neko u nečemu uspeo. Međutim, ponovo skrećem pažnju da je ovo izuzetno ekstreman sport, da je težak za organizaciju, da je težak za izvođenje i da na neki način treba puno toga uraditi da u toku godine prođe ova manifestacija onako kako treba. Naravno, ona zahteva dobro osmišljavanje aktivnosti, po dubini više tih kadrova koji to rade, po vrsti mera koje se primenjuju i tako dalje. Mi smo i ove godine napravili to tako da mislimo da će biti vrlo korektno i dobro. Tradicionalno 12 ekipa, je li tako, u takmičarskom delu ili malo više? Pa mi se uvek zareknemo da nećemo više od 15 da bi se manifestacija završila za sat i po do dva, jer to je otprilike nešto što drži pažnje. Pažnju, međutim, evo i ove godine se javilo preko 30 ekipa. 30 ekipa zainteresovano za učešće. Ajmo da gledamo slike koje smo spremili, koje onako prate čitav događaj. Možda mamac za vas sutra, lep dan. Prirodni amfiteatar na Gradcu, da, izletište Gradac, sjajna priča i brza reli vožnja, ali ono ekstremno da u trenucima stresa posle takve vožnje oborimo što veći broj meta. Tako je, a pre toga o ekipama, rekao smo 30. Pa 30-ak, mi ćemo morati nekima da se zahvalimo za interesovanje, jer definitivno preko 20 ekipa ne može da se provuče za ovo vreme, a onda bi program pukao po organizacionim strukturama i po obezbeđenju i po angažovanju službenih lica i naravno izgubi se pažnja novinara i tako dalje. Znači, ne samo novinara, to... Vi ste stalno govorili kao bitne koncentracije. Svako ko radi na makoj vatrenoj liniji mora da ima punu koncentraciju i da od prvog do poslednjeg minuta ono drži stvar pod 100% kontrolom, jer tu nema igranje, nema šale sa oružjem. I ne samo to, nego i sami takmičari su nabijeni adrenalinom i ta koncentracija može da se drži sat do dva. Onog momenta kad se to pretvori u neku rutinu, pojavljuje se mogućnost da se pogreši i da se eventualno napravi neka katastrofalna bezbednosna greška. Znači, i ove godine ćemo mi angažovati sve da to prođe kako treba. Manifestacija je zamišljena da na taj način da se na stazi dugoj oko 1000 metara naprave 5 vatrene linije, sve su različite, na svima će se koristiti različito oružje i da bi se rešila ova situacija treba jedna svestrana ličnost, dobro obučena u ovoj aktivnosti, kako u ovom pucačkom delu, tako i u ovom vozačkom, i zato mi od tih 30-ak ekipa pokušavamo da nađemo one za koje smo sigurni da ovo mogu da izvedu, da na neki način ostave neki utisak, da se iz toga nešto može naučiti, a da što manje bude ekipa koje eventualno nisu na tom nivou da to sve mogu bezbedno da urade. A velika je odgovornost procenjivati sve to i doneti odluku šta je sigurno i bezbedno, a šta ne. Smatramo da iskustvo 20 godina koje mi imamo je dovoljno da to na neki način procenimo kako treba i smatramo da ćemo i ove godine izabrati one ekipe koje mogu da ostave utisak i na Nišlije i na medije, a da na neki način obezbede nivo sportske organizacije. I ove godine su se prijavile najbolje jedinice, najbolji ljudi iz specijalnih vojnih i policijskih jedinica. Ove godine nam dolaze dva pucača koji se nalaze iz tima žandarmerije koji osvoje svetsko prvenstvo. Imaćemo priliku da vidimo svetskog prvaka Nikolu Mihajlovića koji će pucati koji na svetskom prvenstvu je prvi u modify klasi pucanje iz puške. Biće tu iz tog tima Goran Janković. Kobre dolaze sa najboljim posadama koje će nastupiti. Biće tu i ženske posade, ali ne treba zaboraviti da su tu i najbolji strelci i vozači iz sportskih klubova širom Srbije. Ono što je za mene veoma važno, to je da se ove godine uključuju i ekipe lokalnih samouprava, što mi je posebno drago i to je na neki način neka garancija podrške da će program i dalje trajati. Dolaze ekipe iz Niške Banje, dolaze dve ekipe iz Pantaleja,
tako da na neki način ćemo biti zajedno sa lokalnim samoupravama i proći kroz ovaj program zajedno. I sada poziv našim prijateljima, ljubiteljima ovog sporta, u stvari i rekreativcima, ljubiteljima prirode, mogli bismo i tako da kažemo, od Knez sela postoje dva načina da se dođe do izletišta. Gradac, pretpostavljam da svi znaju, dakle, iz dva pravca može da se stigne, možemo i jedan i drugi, jednim da dođemo, drugim da se vratimo, put je odličan, prethodnih dana je bilo suvo, manifestacija kreće oko 10-11, ili tako? Tako, najbolje je doći autobusom do Knez sela, a onda 10 minuta peške do izletišta. To je bilo najbolje, ali... I u toj situaciji, u takvoj situaciji je svejedno da li će osoba ići levom ili desnom stranom. Međutim, ko dolazi automobilom može do samog izletišta, put je sređen po celoj dužini radi održavanja manifestacije, tako da ja pozivam građane, a posebno ljude koji gravitiraju u ovom području, znači Donji i Gornji Matejevac, Knez selo, Malča i tako dalje, da se druže sa nama i dođu da pogledaju manifestaciju u subotu. Ona počinje zvanično u 11 sati, međutim, pre toga će biti briefing, probe, razjašnjavanje mera bezbednosti i tako dalje. I to je otprilike sve, očekuje se lep dan i dobra sjajna stvar, mogli bismo da iskoristimo ono praktično i korisno, ponekad se pitamo, tražimo neki povod, evo povod, sjajan povod, to dešavanje koje će, Boga mi, da potraje do 13 sati, možda i 2, tamo, sjajna priroda, možda piknik, neki izlet u prirodi, to je dozvoljeno i poželjno, a istovremeno i podrška ovakoj stvari, i ne može ovo da se vidi svaki dan, i hvala Bogu da imamo uslove za publiku, na mnogim poligonima gde su nešto slično pokušavali da rade i uglavnom zatvorenog tipa, ali prirodna konfiguracija terena dozvoljava tu mogućnost da sve ovo možemo i da gledamo. Što je kvalitet više u čitavoj priči. Obično dođu porodice ujutru, smeste se po rubovima ovog izletišta, provedu dan na otvorenom i učestvuju gledanjem faktički u samoj sportskoj manifestaciji. Ja bih iskoristio samo priliku na kraju da kažem da je oko košenja i oko ovog sređivanja stvarno pomogla lokalna samouprava Pantelej. Opština, grad, naravno, po tradiciji je pokrovitelj, ali ono što želim da naglasim najviše, to je spremnost Medijane da u ovakvim teškim momentima ponudi kompletnu logistiku, ako sve za taj, da ona priskoči u zadnjem momentu. Evo, nije trebalo, ali se ja zahvaljujem Bratislavu Vučkoviću na takvu spremnost da se manifestacija održi, da sve bude na nivou prethodnih godina i da se ne dozvoli da ništa se ne dovede u pitanje što je već stvoreno. Sjajno, bit će rivaliteta, ponekad nismo ni to mogli da razumemo, odakle, ajde kažemo, toliko tenzije, naboja, želje za prestižom, ali jeste ovo manifestacija koja se respektuje u svetu. Tako da razumemo i na neki način. Biće toga sutra, sigurno. Biće toga zato što dolaze različite strukture, žestoki momci iz različitih struktura i organizacija. U pravom smislu te reči, žestoki momci, a ne onakvi kao... Rivalitet je veliki, onaj ko ponese titulu pobednika na šuting reliju, na neki način te godine se posebno uvažavaju. E, tako, vlastavno. Vidimo se i družimo se. Hvala ti što sve ovo radiš za grad Niš, za promociju grada Niš i što... Hvala ti što postojiš. Hvala i vam. Inače, da kažem nešto dok si tu, Vlasto, ja sam na Facebooku premijerno sinoć izbacio priču o Vlasinskom jezeru i zahvalio se, naravno, drugarima iz Safari kluba. Eto je taj čovek sa kojim smo zajedno prokrastarili ovim našim jugom, jugoistokom Srbije i doneli reportaže. Hvala ti, Vlasto, i zbog toga. Pored Vlasine imamo još neke iznenađenja koje smo odradili i koje spremamo, a bit će iznenađenje i ova subota. U ponedeljak, dakle, u 9 sati gledate ono što smo Safari kluba i moja malenkost napravili. Hvala još jednom. Dakle, izletište Gradac, Knez selo, sutra, savršeno lep dan, dođemo oko 10:30, ostajemo do 2 popodne, uživamo u nečemu i gledamo nešto što, Boga mi, nema svakog dana. Usput sretnemo prijatelje i drugare, ako nas to zanima, i razmenimo neke iskustva. Reklame, posle reklama, malo igra pesma, veselje i nešto za utorak u najavi što nas sprema Branko, dovoljno je reći Branko.
Svetlost, vaš dugogodišnji pouzdani partner iz Niša. U svojim prodavnicama nudi veliki izbor kućnih aparata, poznatih i proverenih proizvođača. Gorenje, Alfa Plan i Smederevac. A tu su i čuveni svetski brendovi, mala kućna tehnika, uz posuđe i ostalo neophodno pokućstvo. Povoljni uslovi plaćanja na rate, bankarskim kreditima, čekovima i uz penzioni ček. Na trošarini, Obilićevom vencu i kod Margera. Uvek uz vas i pored vas. Svetlost Niš. My Day Cosmetic. Ovo je samo moj dan. Dan za savršeni trening. Isto jedem, isto pijem, malo vežbam, lepo se zabavljam i za mesec dana 3 kg manje. My Day Cosmetic. Sportska masaža, terapija tensom, biopromlampom, kolor terapija, kineziterapija, parafin terapija ultrazvukom. My Day Cosmetic. Lako se nalazimo. Ulica Branka Radičevića 30 kod Starog groblja do Toplane Jug. Autoservis Kozić. Dođeš i ne brineš. Pranje i servis putničkog i teretnog programa, autodijagnostika, autodelovi i vulkanizerske usluge. Šlep služba dostupna 24 sata. Bulevar 12. februar 110 Niš. Telefoni 064 6231 384 i 018 581 182. Autoservis Kozić. Folklorno, igrački crkveni ansambl Branko nastupa za sat vremena na otvaranju sajma automobila u Nišu, ali Miljko, kad ga pozovem uvek dođe, kaže šta će Žiko, ne mogu da te odbije. Miljko Petrović, čovek Alfa i Omega, folklorno crkveno igračkog ansambla Branko. Dobro jutro, dobar dan Miljko, dobrodošao. Dobro jutro, dobar dan vama u studiju i normalno našim gledalcima. Spremni smo za nastup na otvaranju? Da, sve je spremno. Za sat vremena bit ćemo deo ceremonijala otvaranja međunarodnog sajma. A da li je sve spremno za utorak, za 46. radost Evrope? Eto, svi se radujemo u Evropi, pa i naši igrači. I u Evropu ćemo more sa folklorom pre nego sa nekim drugim stvarima. Eto, mi već 8. godinu pokušavamo da Evropu putem dečijeg osmeha, igre, radosti dovedemo u Niš i da mališani Niša imaju prilike da vide šta to njihovi vršnjaci iz evropskih zemalja znaju kada je u pitanju kulturno-umetničko stvaralaštvo, pesma, igra, folklor, ples i tako dalje. Mi već u nedelju, nakon velikog kola za Ginisa u Novom Sadu, u večernjim satima nastupamo i u Beogradu, tako da ćemo biti predstavnici Srbije na koncertu u 19 sati u domu u Dečijem kulturnom centru, tako sam da kažem, domu pionira bivšem, gde ćemo zajedno sa decom Nemačke, Poljske, Slovenije, Rusije biti na tom koncertu Susreti prijateljstva, radost Evrope u Beogradu. Koliko dugo Branko postoji, samo to znam? 11 godina. Za 11 godina mi smo sve to postigli. Svaka čast. Da. Svaka čast. A sada, kad kažemo, nije mala stvar organizovati tu manifestaciju Radost Evrope i dovesti sve te igračke družine iz kojih zemalja? Dolaze nam ovde u Nišu deca Bugarske, deca Makedonije i deca Bosne i Hercegovine ove godine. I normalno bit će tu deca Srbije, pobednik majske pesme Dečijeg kulturnog centra iz Niša, kontinuum plesna grupa i crkveni igrački ansambl Branko koji će biti predstavnik Srbije. Kako smo zamislili manifestaciju? Tu smo da pozovemo, jel da, sve naše prijatelje da budu deo te priče, da dođete na koncert, da podržite, mada će roditelji svakako da dođu, i baki i deke, ali svi ljubitelji folklora bi trebalo, bilo poželjno da budu prisutni. Ove godine je u dogovoru sa organizatorom i direktorkom festivala Donko Špičak iz Beograda, mi smo hteli da koncert u Nišu bude humanitarnog karaktera. Naime, sada je aktualno po školama gde deca
sakupljaju čepove plastične, da pomognu kupovinu tih invalidskih kolica našim sugrađanima koje je potrebno. I mi smo želeli da se zajedno sa Decom Evrope uključimo u tu humanitarnu akciju, tako da je ulaznica za ovaj koncert, u stvari nekoliko čepova plastičnih, i to će biti sasvim dovoljno da pomognemo i budemo humani. Dakle, ulaznice su oni plastični čepovi, ajde da ne bude 2-3, neka bude 7-8-10, ali ne samo flaša, dolaze u obzir i oni od omekšivača, od kečapa, znači dijapazon čepova je vrlo različita, to jeste velika stvar da pomognemo u kupovini kolica. Prema tome, skupljamo čepove i već u utorak, jel tako? U 17 sati u Svetosavski dom, koncert Susreti prijateljstva Radost Evrope pod pokroviteljstvom ovog puta, prvi put nam je vlada Srbije pomogla, naime uprava za odnose sa crkvom i crkvama i verskim zajednicama, eparhija Niška i gradska opština. Zastanimo malo da čujemo kako to zvuči. Miljko, pa ovo je praznik za moje uši ovog jutra, nešto najlepše što sam čuo. Drago mi. Ovo je fenomenalno. Hoćemo da kažemo da ćemo sve ovo s ovih balkanskih prostora da slušamo zapravo u utorak. Da, mališani crkveno-igračkog ansambla Branko, najmanja grupa predstavića se igrao, mi smo Deca Vesela, s obzirom da i tema ove manifestacije igra, tako da ćemo vidjeti šta to znaju naši drugari iz evropskih zemalja. Sviđa mi se kombinacija, sve je to nekako nama bliska muzika, Makedonija, Bugarska, Bosna. Da, to je nešto na što reagujemo onako, iz duše. Veoma mi je drago što će predstavnici Bosne i Hercegovine ovdje u Nišu biti naši prijatelji, kulturno-umetničko društvo Božo Koroman Manga iz Podgreba, gde smo mi kod njih bili aprila meseca, gde smo se lepo proveli, i eto uzvratna poseta Nišu, i oni će ovog puta biti predstavnici Bosne i Hercegovine u našoj manifestaciji. Miljko, svaki čas, sve čestitke za to što radite. Jedva čekam utorak, naša ekipa će biti, ali Bože zdravlje, vidimo se mi i početkom nedelje. Da li ćete vi da imate vremena ili neko iz Branka, ali svakako da ćemo ponovo da razgovaramo, ponovo malo da slušamo ovu divnu pesmu, divne pesme sa prethodnih festivala. Hvala sam vam da dodam da normalno svi oni koji žele da budu deo Branka da mogu doći audicija, odnosno upis novih članova u toku u Svetosavskom domu svakog radnog dana u 19 sati. Ansambl Branko, eto, pored Novog Sada, Beograda, putuje već 16. 17. i 18. bit ćemo gosti u Sloveniji i Austriji, a nakon toga gostujem u Bugarskoj i tako. I promovišite naše kulturno stvaralaštvo. Hvala, hvala Branko, te da kažem. Hvala Miljko. Vidimo se ponedeljak utorak da najavimo sve to. Još malo ove divne pesme, potom reklame, a onda u istom ritmu nastavljamo. A da, imam jednu dobru vest. Javila se vlasnica onog bišona, one divne kuce, učinili smo još jedno dobro delo. Svaka čast. Još malo ove divne pesme, potom reklame, a onda iznenađenje. Naši novi engobirani crepovi u bojama prirode. Mladost, kruna svake kuće.
Svetlost, vaš dugogodišnji pouzdani partner iz Niša. U svojim prodavnicama nudi veliki izbor kućnih aparata poznatih i proverenih proizvođača. Gorenje, Alfa Plan i Smederevac. A tu su i čuveni svetski brendovi. Mala kućna tehnika, uz posuđe i ostalo neophodno pokućstvo. Povoljni uslovi plaćanja na rate, bankarskim kreditima, čekovima i uz penzioni ček. Na trošarini, Omilićevom vencu i kod Margera. Uvek uz vas i pored vas. Svetlost Niš. Koliko nepažnje je potrebno da kasnije postane nikad. Zaustavite nesreću pre nego ona zaustavi vas. Kao što rekoh, nastavljam u istom ritmu, pa sad ću onako najavu, generalno pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije, grada Niša i eparhije Niške, sutra u sali Svetosavskog doma organizuje se zanimljiv koncert, zanimljiva manifestacija, naime Savez srpskih guslara, zatim Društvo guslara Žiča iz Kraljeva i naše Društvo guslara Ratko Pavlović Čičko i Škola guslara Vila Neisa iz Niša. Vila Neisa iz Niša, s velikim zadovoljstvom pozdravljam našu Snežanu Spasić, organizuju 19 sati peti festival mladih srpskih guslara. Aj, sad ću da pozdravim moje goste koji će nešto više o ovome da kažu, a boga mi nešto od toga da čujemo. Tomislav Iberović. Hvala. Dobro jutro, dobar dan, dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našli. Ja moram da kažem moj imenjak, njega svi znaju, Živorad Plavšić. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste, gospodine Žiko? Odlično, super. I vi guslate, možete da guslate i prepodne i popodne i uvek. U svako doba. I kako zapamtite sve te reči i stihove? Pa ljubav prema instrumentu. I ne samo vi, tradiciji. I Živorade, znate da prenesete tu ljubav. Ja sam se iznenadio kad je moj drugar, Slavko Šajin, pozdravljamo ga, pretpostavljam da nas gleda. Slavko Šajin odlučio pre nekoliko godina da svira gusle. I ja sam rekao, pa da li ti to možeš? A kad sam nedavno čuo kako to radi, skinuo sam šeš i rekao svaka čast. A sad ću još nešto vam kažem. Radonja Doderović iz Leskovca, izrađivač gusala, kaže, Žiko, spremio sam i za tebe jedne gusle. I svečana primopredaja 10. oktobra. Tako da možda budem i ja vaš đak. Super, izvolite. E, dobro, radujete se ovakvim manifestacijama? Puno znače za promociju. A ti mladi guslari, novi, ima ih? Ima guslara mladih. Evo, Biberović je o tome malo više. Tomislave, nisu gusle zaboravljen instrument, instrument koji ne izlazi iz mode. Gusle su nešto što je prenosilo našu istoriju, pevalo i pričalo o nama samima svih ovih vekova i kad smo bili pismeni, polupismeni i svakojaki, ta epska, naša književnost je zahvaljujući guslama i guslarima opstala do dana današnjeg. Tako je. I raduje me da imamo mlade guslare. Tako je. Ovde su došli do izražaja mladi guslari od 7 do 18 godina. To je jedan zaista praznik koji će na neki način našu istoriju, lepotu naše tradicije, naše duhovnosti kroz pesme mladih guslara koji će za nekoliko godina postati zreliji, uspešniji i koji će na najlepši način prenositi poruke naših predaka iz prošlosti od kosovskih dana do današnjih dana. Znači, ovaj festival mladih guslara je jedna istorijska svetlost, jedan praznik kome treba da prisustvuju brojni građani
da vide tu mladalačku lepotu i taj duh koji se nastavlja i koji je poželjan da se Gusle i naša istorija ne zaboravi. Možemo, Tomislave Živorade, da volimo ili ne volimo Gusle, da nam to prije ili ne prije, ali svi poštujemo taj instrument. Da. Poštovanje prema nečemu, pa ne znam da li je autentičan naš srpski instrument, jedan od naših, ima ga, jeste ili nije? Jeste. Jeste. Jeste, ja sam čuo, ima u Albaniji se svira i na još nekim mestima, ali jedino Crna Gora i Srbije, to je onako. Pa to je zbog toga što je migracija stanovništva i istorijske okolnosti učinile su da stanovništvo nije zatvoreno samo u jednim izvornim prostorima nacionalnim, nego se nalazi tamo gde se god nađe srpska iskra, verovatno je sačuvana ta tradicija i pojavljaju se Gusle i tamo. To mi se živjelo, dajmo da pomenemo šta nas sve očekuje sutra, znači sutra u 19 sati, sala Svetosavskog doma, festival mladih guslara od 7 do 18 godina, ulazi slobodan, bitna stvar, gosti festivala, ajmo da kažemo i da pomenemo one prateće manifestacije koje će učiniti ovaj festival još lepšim, Tomislave. Da, Žiko, vi ste rekli, znači da festival počinje u 19 časova. Da. Evo, danas je petak, 2. oktobar, trebalo bi da se održi konferencija za štampu sa medijima o ovom festivalu gde će Snežana Spasić biti učesnik, organizator i tako dalje, pošto i njena škola je domaćin ovog festivala. U popodnevnim časovima Društvo guslara Ratko Pavlović-Ićko, znači grupa zaduženih ljudi, dočekaće goste iz Republike Srpske i Crne Gore, pošto oni geografski su po daleko i oni moraju da stignu večeras, da ih smeste, prime, a već sutra imamo jednu satnicu u subotu koja je vrlo interesantna. To je, znači, od 10 sati biće prijem mladih guslara, učesnika ovog festivala. To je zamišljeno i bit će u gradskoj opštini Medijana, gde će ih primiti gradonačelnik ili zamene gradonačelnika, predsjednik opštine Zoran Stojanović. Zatim će gospođa Danka Mihajlović iz Ministarstva kulture učesnicima festivala održati predavanje, jedan razgovor, jedno predavanje vezano za ovu tematiku, za našu istoriju, za našu tradiciju i tako dalje, gde će se mladi na najlepši način upoznati sa tendencijama koje Ministarstvo kulture neguje. Tomislave, šta će se još dešavati na festivalu i oko festivala posle, onako, u 1 minut 30 sekundi živora, dajmo da obavimo ovu našu priču i ovaj naš kafić malo guslama i muziku, može? Može. I besedom. Pitam se kako neko, a nećemo da kažemo ko može da se odriče Njegoša, svaka mu je ona filozofska.
Svaka mu je filozofska. Hvala vam za njegu što... E, sad moram nešto, Živorade, da vas pitam. Prati manifestacije nekako s godinama, ne znam da je to zbog godina. Volim da slušam, Gustav, volim da slušam tu besedu i tu priču, kao i sada Njegoša koga sam prepoznao, ali su bili neki mlađi i na jednoj manifestaciji. Ja kažem, pa dobro, znate li nešto modernije? Kaže, hoćeš, Žiko, nešto modernije? I onda su, jedan stih između ostalo kaže, isto na Gustavu, kaže, moja mala nosi mini, plaši mečke po planini i tako dalje. Kako kažete na te... Znači, na Guslama se peva istorije, ali ovako kad se društvo malo šali, može i nešto i ovako da bude šaljivo. Ima i narodnih, znači, ovih narodnih pesama gde se ubacuje i to malo pošalice, tako i to. Znači, nije samo ono istorija i to tragedija i to, znači ima i pošalica. Da, mi na našim guslarskim skupovima to ne praktikujemo na festivalima. Da. Svaka naša guslarska manifestacija se završava uglavnom jednom zajedničkom pesmom svih guslara, gde jedan guslar na pozornici za mikrofonom da? Vodi, to su te narodne izvorne pesme. Koti, ko se pomrasio, jelo, i vezano za praznike. Još te Vukarežić između ostalog i zapisivo. O Đurđevu danu, o Ostroškom Vasiliju, sve su to pesme koje nose jednu lepotu i pevaju se uz gusle, nisu deseteračke, nego su ove narodne, izvorne, koje su se pevale na saborima, sedeljkama i tako dalje. Da, ja sam isto prisustvo, sada govorimo o tome, ali to se nekako podrazumeva zaista da se govori istoriju o svecima. Međutim, bilo je meni zanimljivo jako kada je krenulo nadmetanje 3-4 guslara, upravo sa pošalicama, i svako je imao odgovor na prethodnu pesmu. I to je bilo, i čak je bilo pevanje u horu, gde smo prihvatili sve to. I to je bilo jedno zanimljivo veče. Ja sam se posle pitao, neko ko je, ajde kažemo, besedio tragičnu pogibiju Branke Đukić, ili neko ko je besedio zidanje Skadra na Bojan ili sve to, ili ženidbu Kralja Milutina, ili nešto iz nove istorije, kako se to nauči? Kako se to uči? Ranije smo mi učili... To on uopšte nije jednostavno, ajmo pošteno da kažemo. Da, to smo mi učili kod dece iz Malina i to se zapamti, strahovito se zapamti to tada. Gde su gusle bili u selu, znači svaka puća imala gusle. I onda mi deca slušamo od starih i to prijene za nas, to je divota, lepota da čujete tada, narešto junaštvo. Da. Tako da smo mi to tad zapamtili. I znamo pesama poprilično nekima. A i sada pamtite, Žiga? Da, pa još, u mojim godinama, ali hvala Bogu. I on ti pobladak koji uči? Da, moj sin, Andrija Augusta. Ovo, mislio sam da učenik je ovako, koliko ste ih naučili? Ima studenat, ima koji nekoliko njih, što ne znam, če... Sjajno. Šta nas još očekuje, Tomislave? Evo ovako, posle ovog predavanja, prijeme i predavanja, od 12 časova do 13.30 predviđen je obilazak Čegra i Ćele Kule od strane učesnika festivala, pošto je to za njih nova sredina i red je da tu našu istoriju vide na delu i da se podsete na ono što su učili i što uče u školi. Posle toga, oko 14 časova, obići će kasarnu kneza Mihajla i predviđen je za učesnike festivala jedan vojnički pasulj od strane vojne komande da ugoste mlade guslare, a potom se vraćaju svojim obavezama, pripremi za festival, u popodnevnim časovima, okupljanje u Svetosavski dom, tamo od 17 časova, gde je izložba gusala od strane Doderovića, izrađivača gusala. O našeg Radonje Doderovića! Da, Radonje i Novaka Milenković iz Kuršumlije. Sjajno. Tako da... Je to sve u sklopu sa ti. Ovo to se ne propušta. Dakle, 17 sati, moramo da žurimo, ovo smo pri kraju emisije. Evo, čuli smo sve, 17 sati, dakle, izložba gusala. A Boga mi, ja sam imao zadovoljstvo i da napravim film o Radonji Doderoviću i bio zaista fasciniran koliki je to broj gusala, kako u stanu, tako i one koje su završene na drugim mestima. To se ne propušta, 19 sati koncert, ulaz besplatan. Tomislave,
pozvali smo sve, promovisali. Tako. Ono, bit će vesta valjda za sve, zainteresovan. Biće, imamo. Prijatelju, Žiko, za kraj nešto ponovo mudro, kratko i time završimo emisiju. Hoćete narodno? Može, onako, baš sa porukom. Vikend, ponovo se družimo u ponedeljak, tačno od 7 do 10 bit ćemo domaćini programa. Moja koleginica Tanja Igerić i moja malenkost, svako dobro, uživajte možda poslednjem ovako prijatnom i letnjem vikendu sa temperaturom do 25 stepeni, poslednjem u ovoj godini. Svako dobro!